zašto ste večeras ovde? Pa da podržim Srpsku naprednu stranku i da vidim predsednika i da mu poželim dobrodošlicu i tako. Penzioner sam, živim u Surdulici i tako. Kažem, jesu Surduličani dobri domaćini? A da, pa jesu, sigurno. Sigurno. S kim ste večeras ovde? Sa suprugom i sinom. Hvala puno, znači porodično. Da, porodično, prijetno. Pre svega moramo da podržimo predsednika kao u globalu kao predsednika, a onda smo izašli da podržimo apsolutno celu politiku predsednika, tako da evo sad očekujemo da se pojavi. S kim ste došli? Ja i otac. Mogu da čujem i vašeg oca, dobroveče, zašto ste vi večeras ovde? Ja sam uvek za Aleksandra Vučića bio i ostao sam i tada. Zbog toga sam došao i da podržim njegov broj 1, to je to. Nadam se da pobedi i nadam se da će biti bolje. U kom pogledu bolje? Koje su vaše očekivanja? Da mladi više rade, da se zapošljavaju više mladi, da ne odlaze odavde i za sad to je. Da nastavi predsjednik ovim tempom da radi. Samo napred. I samo napred i živeo predsjednik, živeo Aca Srbin. On je moj lider. Kako dočekujete večeras predsjednika? Najbolje što može. Sa pesmom, sa veseljem. Ako mogu i da priđem da ga izljubim. Iako sam stara. Nebitno. Kako živite ovde u Surdulici? Ja živim super, ali ni jedno dete ne radi. Jer ako nisi SPS, nemaš posao. Ovde se radi po šablonu. Prvo se obezbedi radno mesto, ide se u Bujanovac, završi se škola i počinje se da se radi. A oni što završe redovno školovanje i muče se i roditelji odvaljaju, kao što sam ja jedan od tih roditelja, ta deca nemaju zaposlenje. Samo koji su za SPS imaju posao. A mi smo kao odbačene stranke. Kako da vam kažem? Partijski nisam opredeljena, znači nisam član ni jedne partije, ali ovo je više sramota što se radi u Surdulici. U Vranju koliko fabrike rade? U Hanu je li ima fabrike? A mi ovde nemamo fabrike. Drago mi je što ste pozvali da dam izjavu. Velika stvar što je predsednik Republike Srbije uopšte došao, znači da poseti naš grad, da znamo da je naš predsednik u Surdulicu, kao i što parola Srpske napredne stranke govori da Srbija ne sme da stane, nadam se da i Surdulica neće da stane i da konačno naš grad krene kao i drugi gradovi napred. S kim ste večeras ovde? Sa mojim drugovima, prijateljima, profesorima, inače sam profesor po struci. Drago mi je da su ljudi ovoliko, znači veliki broj ljudi se okupio i baš puno srce. Surduličani sa nestrpljenjem očekuju predsednika i njegov dolazak. Pa mislim da je za nas u Surdulici posebno važno da predsednik u ovoj kampanji pozdravi sve nas koji očekujemo da Surdulica krene istim tempom kao što ide i ostatak Srbije. Posle 12 godina gliba i blata u kom se Surdulica nalazi, ja mislim da će ova izborna pobeda 17. decembra biti prvi korak u značajne i suštinske promene i ovde u Surdulici. Mislim da svi građani Surdulice žive, da zaslužuju da žive drugačije, zaslužuju da budu razvojne, prosperitetne, bogate i uspešne Srbije. Imaćemo dosta posla, ali neće nam biti teško. Imamo čoveka, predsednika Republike koji je snažan, koji je energičan, koji zna šta hoće da uradimo i bit će nam zadovoljstvo da ga pratimo. Njegovu energiju, znanje i mogućnosti treba da iskoristimo i da tu politiku spustimo ovde i u Surdulicu i mislim da to ovi građani svakako zaslužuju. 17. decembra izbor je jednostavan. Srbija ne sme da stane, a Surdulica će da se pokrene svakako.
i hvala vam što ste ove hodnoći me u ovolikom broju sačekali. Vas se zastavljam, da samo mi dospustite zastavljam, da vidim ja narod, narod vidi mene, ako je moguće. I sa transparentima, molim vas, vidio sam sve, hvala vam.